jedan miran vojvođanski grad, nadomak Beograda. Meni lično izuzetno, izuzetno lep i praktičan, jer je sve na dohvat ruke, reklo bi se, opet odiše nekom svojom tradicijom, istorijom. Kao što sam rekao, nadomak je Beograda, tako da ove neke praktične i veće stvari koje moramo da obavimo u Beogradu, blizu smo, na desetak minuta samo, ali nekako grad sa tradicijom koji je jako dobri ljudi, jako lepa mesta za posjetiti, tako da onako grad sa dušom, što bi se reklo. S obzirom da sam ja 97. godine došao u Pančevo, tako da ceo svoj život praktično sam tamo, tako da mogu reći slobodno da sam Pančevac, iako nisam rodom. Za 7 godina sam počeo u Dinamu iz Pančeva, tako da prve fudbalske korake sam tu napravio. Kao klinac živeo sam u gornjem gradu Margiti, tu je postao jedan, ajde da kažemo, improvizovani teren. Tri šerpe smo ga tako se zvali, da zove se dan danas. To je pored Preobraženske crkve, Admizove Preobraženske crkve. Tu smo negde igrali futbol, bio je teren za mali futbol, za košarku, uglavnom onako svestran, da kažem. Tu sam negde kao klinac na početku najviše provodio vreme, onda kako sam bio stariji, preselili smo se u drugi kraj grada, na Tamiškan keju. Tako da ona tineđerska neko dobe, tu sam najviše provodio. Ali što se tiče samog sporta, to je obično bilo ili tu ili na stadionu Dinamo. Mislim, tu smo, kao i sada što provodim, po ceo dan na Marakani, tako da tamo sam kao klinac i kao tineđer provodio vreme. Pančevo između ostalog poznato po Tamišu pre svega. Ja sam, kao što sam rekao, neko tineđerski period proveo tu, živeo sam na samom keju. I sada majka živi tu, tako da to je jedno bogatstvo neopisivo. Lepota tog keja, šetanje tu. Imali smo recimo u srednjoj školi obavezno trčanje po keju, pa smo se takmičili stalno. Znači negde, da kažemo, detinjstvo i te neke tineđerske dobe sam proveo uz tu reku i sada, kao što si rekla, volim da pecam. Iako ne često na Tamišu, više volim ovako Dunav. Ali, kažem, to je jedno bogatstvo i to su lepi momenti, vežu za reku. Pa upravo taj Tamiški kej. On, kažem, odiše nekom lepotom, nekim vanvremenskom lepotom, rekao bih, i mnoge lepe stvari u mom životu su se tu dešavale, tako da, eto, to je nego prvo onako što mi pada na pameti, tu je najlepše uspomene imam, vezane su za taj period i taj i to mesto. U Pančevu ima dosta lepih stvari, ajde recimo da kažemo da su dva jedna simbola grada, mogu tako da kažem, su dve crkve, Preobraženska u Gornjem gradu i Uspenska crkva s dva tornja koju mi zovemo. To su dve jako lepe crkve, to treba sigurno obići. Sam taj Tamiški kej je lep, sada zove, da kažemo, modernije varijante, tu je taj Aviv park koji je sada, da kažemo, novi simbol grada i novi centar grada. Narodni muzej u parku, u samom centru, jako lep takođe treba obići i zaista ima jako lepih mesta i treba se to videti. Karneval ide u junu, to je negde onako centralni događaj koji treba videti. Takođe ima i u avgustu je Preobraženski vašar u Gornjem gradu, isto jako veliki broj ljudi se skupi i eto, ajde da kažemo, Slanin jada u Kačarevu, iako nije vezan za samo Pančevo, ali vezano je za opštinu, tako da eto, to je negde takođe jedan događaj koji okuplja veliki broj ljudi. Karneval nekako je uvek vezan za ovaj letnji period gde smo mi na pripremama, tako da iskreno jako retko sam išao i nekako se u poslednjih godina zadesi uvek kiša, tako da eto, nisam nešto često provodio tamo, a Slavonijadu kao mlađi sa roditeljima sam išao sad i takođe isto nisam imao puno vremena, to je u februaru, tako da je takođe negde pripremni period, tako da eto. Ne znam tačno baš za moj grad, znam da je za Južni Banat rimfleš, ne znam da li ste čuli za to, to je znači kuvano, stavlja se supa sa unutra meso, povrće i posle sos, to ja lično zovem sosa i mesa, to je negde južnobanatsko onako, to što znamo
i što ja često, to se obično, u mojoj porodici se obično nedeljom to je pripremalo. Nedelja se to priprema, ono meso i povrće koje ostane, u ponedeljak se pravi pilav. To je kao rižoto danas, tako da eto, to je nešto što mi je vezano za to. Jeste, lično volim to, kažem, nedeljom i sada kad sam ovako što imam svoju porodicu, da kažem, opet praktikujemo negde da to bude vikendom, tako da jeste, mogu reći. Ribe čorba najbolja pa kod mene. Ja lično pravim, šalim se pa najbolja ribe čorba, pa mislim, restoran Šaran, on je, da kažem, restoran sa tradicijom na samom Keju koji ima najbolje ribe specijalitete u gradu, to je sigurno, tako da eto, što se same ribe i riblje čorbe tiče, to je Šar. Počeo sam nedavno da pravim, tako da eto. Za sada prijatelji i porodica kažu da je ukusno, to je najbitnije. ...1722, ako se ne varam. Pivara Weifert, nažalost, ne radi, ali da, to je jedan od simbola takođe grada. Postoji dosta fabrika i fabrika sijalica i koja je takođe zatvorena. Najpoznatije sada što rade, to su, mislim, rafinerija, koja je to isto takođe jedan od simbola. Nažalost, Utva je bila koja je proizvodila prve avione kod nas, ali ona je takođe zatvorena, tako da eto. Imamo dosta i više oni koji ne rade, nažalost, ali eto, to ostaju neki kao simboli, da kažem. Pa, ne znam, eto, ovdje malo pregled, onako istorijski Pančevo, Panuka je prvo ime zapravo Pančeva i još iz tamo 12. negde veka. Posle, dugo smo po Turcima bili kao Tamiški pašaluk, i pod Austro-Ugarskom kasnije, da bi se onda posle Prvog i Drugog svjetskog rata vezali negde za Kraljevinu Srba, Hrvata i Slovenaca, tada smo prvi put pripojeni, tako da, eto, tu tad kreće ova modernija. Da kažem, istorija, pa to je to negde, Pančevo. Pričali smo oko 80-90 hiljada stanovnika, sam grad, sa opštinom 130, eto. Jako lepo mesto, predlažem svima da dođu da posetimo i šta da vide. A i mogu lično da mi se jave ako im treba vodič neki.